dobro jutro pre svega svima i eto, ostala je još jedna utakmica do kraja ove sezone. Ja bih rekao dosta uspešne sezone za fudbalski klub Rad, sa ostvarenih dosta ciljeva i sada je na nama da ovu sezonu završimo onako kako bi to i trebalo, onako kako smo i započeli, a to je pobedom. U goste nam dolazi Radnički iz Niša, jedna jako dobra ekipa koja je u jednom trenutku bila veliki hit ovog prolećnog dela prvenstva, sastavljena od iskusnih igrača i dosta igrača koji su nekada nosili i dres Rada. Ekipa koja uvek u svakom trenutku može individualnim kvalitetom da reši pitanje pobednika sa pojedincima, da ih ne nabrajam sada sve, od Marka Ljubinkovića, Mitrovića, Jovanovića, Škuletića, tako dalje, tako dalje. Znači, jedan dobar protivnik dolazi na Banjicu, ujedno to je prilika da zatvorimo sezonu ovde na svom stadionu na Banjici, gde imamo jednu seriju koja traje, ponavljamo to već dosta dugo na ovim konferencijama, ne bi više insistirao na tome, zaista dosta dugo i kažem da iznad svega ekipa pokaže jedan, da napravi odgovor, da pokaže reakciju u odnosu na ovaj poslednji rezultat i ovu utakmicu koju smo pre dva dana igrali u Novom Pazaru, gde nismo u drugom poluvremenu ni na jedan način odgovorili onako kao što smo to činili cele sezone u uslovima pritiska i velike želje protivnika. Tako da očekujemo od igrača Rada, i to je ono što me najviše zanima u ovom momentu, da pronađe u sebi snagu, energiju, iznad svega dobar mentalitet, psihološku snagu, da izađu na teren i da završe onu sezonu na način na koji, igrom na način na koji su to radili tokom čitave sezone od tamo avgusta meseca, evo do danas, do kraja maja, i da pre svega pružimo jednu kvalitetnu partiju, iznad svega da se borimo na nivou zaista svojih mogućnosti, na gornjoj granici svojih mogućnosti i da tražimo dobar rezultat, to jest pobedu. Očekujem dobru posetu na Banjici, očekujem dobar ambijent i da kažem ponovo da završimo sezonu na jedan korektan način. Utakmica nema nikakav takmičarski značaj ni za ekipu Radničkog, ni za nas, tako da je prilika da odigramo jednu dobru, lepu utakmicu, ali ponavljam opet, mislim da je potrebna ta jedna tenzija, pre svega u našim glavama, da se iskupimo za ovaj, nemam drugu reč, nego sraman poraz koji smo sebi priuštili u Novom Pazaru i da završimo jednu jako lepu sezonu koju za nas na način koji to ona zaslužuje. Ja sam sticam okolnosti ovde u klubu, to je opšte poznato, pa evo, skoro 20 godina, možda i više u raznim ulogama, od igrača mlađih kategorija, trenera, mlađih kategorija, pomoćnog trenera, prvog trenera, već neki 5 sezona i naravno da sam neki način emotivno vezan iz ovaj objekat, ali njemu polako ističe rok trajanja, o tome smo govorili tokom sezone i više puta i apelovali na sve one koji imaju bilo kakvu vrstu uticaja na to da se izađe u susret tome, pogotovo zato što smo ponosni na te podatke o seriji utakmica bez poraza koje traju ovde na Banjici i mi se jedino ovde osjećamo kao kod svoje kuće i ukoliko bude tako da je ovo neka poslednja utakmica na ovakvom Radovom stadionu kakvom pamtimo unazad 40 godina, onda je to samo jedan motiv više za sve nas, za mene izuzetno veliki, nadam se i za ove momke koji su mladi, ali razumeju i prate istoriju kluba, jer su dugo u klubu i ponikli u omladinskoj školi, da, ajde da kažem, da na neki način zatvorimo i ovaj stadion pobedom i u krajnjem slučaju zatvorimo i tu seriju koja traje čitave sezone, još od prošle sezone. Pre svega, dobar dan svima. Posle dva gostovanja i dva uzastopna poraza, od kojih nam je drugi posebno težak, ne samo zbog visine rezultata, već i zbog načina na koji smo izgubili, igramo na domaćem terenu, na kojem imamo izuzetan niz dobrih rezultata, vredan svakog poštovanja. Očinom partijom u Novom Pazaru oprostili smo se od tog nekog četvrtog mesta koje je bio naš cilj. Međutim, da se razumemo, niko nama nije nametnuo taj cilj, već smo ga sami sebi postavili. Mislim da smo baš zbog toga tako teško prihvatili ovaj poraz u Novom Pazaru. Shvatili smo to kao neuspeh i ne zato što smo mi, mnogi će reći, prepotentni ili imamo neko lažno samopouzdanje, već
zato što smo mladi i još uvijek ne umemo da prihvatimo poraz. Ostali smo dužni ljudima koji su verovali u nas čak i kad mi sami to nismo. Tu pre svega mislim na našeg trenera, stručni štab, rukovodstvo kluba, onda i na sve ljude koji dolaze na stadion i podržavaju ovu mladu ekipu. U nedelju ćemo igrati za njih. Želimo da uz dobru partiju pobedom završimo ovu sezonu i oprostimo se na najbolji mogući način od naših navijača. Hvala. Nedelja u pet za pobedu novu, a sljedeće sezone evropski let. Napred Rad!